Tako da, su oni tu ima, izvinjam se, nam je, ima jedan novi moment. Kina je pozvala svih 14 palestinskih raznih ovih grupacija, političkih, polupolitičkih, poluvojnih, sve pozvala u Peking i potpisali su neku pekinšku deklaraciju, ujedinila ih, pomirila ih. To je jak, da kažem, anti-izraelski potez. Ali, da li je Hamas bio u toj grupi? Da li Hamas, Hamas bio? Da, da. Da. Kina verovatno koristi priliku da se istakne kao neko ko ima snagu da pomiri dve, tri zaraćene strane. Kini nedostaje taj deo međunarodnog legitimiteta da ona nekog posvađa da zaradi i da ona nekog pomiri. Kina poslednje svoje veliko učešće koje imala kroz oružje i pare bilo je u Vijetnamu, bilo je u Severnoj Koreji, malo sa onim, da kažem, komunističkim režimama, Kambodža, bliski, da kažemo, taj rog Indokine i tako dalje, ona dugo vremena nema taj geopolitički način da nastupi. Osim, ona ne želi samo da bude velika nuklearna sila, ne želi da bude proizvodnja sveta, ne želi samo da bude najveća ekonomija, želi da bude imperija. A imperija ima moć da se iskrca, da napadne. Dobro je što su otišli u Džibuti, u Afriku, da prave svoju luku. Ali ona želi da ima tu moć. Zato će njena međunarodna politička agenda biti što više tih mirnodopskih misija gde se oni, kao gde se bez njih ne može.